Dobrodošli u Jocinu kujnu. Danas spremamo jedan klasik, rusku salatu. Za ovu rusku salatu potrebno nam je 600 grama graška koji sam kuveo sa vegetom u vodi. Isto je potrebno 600 grama kuvanog krompira. Krompir je bio kuvan u slanoj vodi u kori. Mi smo ga lepo ogulili. Potrebno nam je 600 grama šargarepe koja je isto kuvana u slanoj vodi. Sva ova šargarepa i krompir zbog tog treba da se kuvaju ujedno, da ukusi ostanu u krompiru i ukus da ostane u šargarepi. Posle kad isecemo bit će mnogo ukusnija naša ruska salata. Za ovu rusku salatu potrebno nam je još 350 grama kornišon kiselih krastavaca, 350 grama domaće šunke. Zato preporučujem domaću šunku što je mnogo ukusnija i u našoj ruskoj salati kada mi osjetimo ukus domaće šunke, naša ruska salata je mnogo ukusnija. Može isto tako da se koristi i pušeni vrat, moguće i praška šunka, može šunkarica, može parizer, ko šta može sebi da obezbedi, to može da se koristi. Ja predlažem 350 grama naše domaće šunke koja je upušena, koja će da svoj ukus. Za ovu rusku salatu potrebno nam je 400 grama kisele pavlake, potrebno nam je 600 grama majoneza. Majonez i pavlaka isto moraju da budu kvalitetno, od ovog jako zavisi ukus naše ruske salate. U ovu rusku salatu dodat ćemo 50 grama senfa ili 1,5 kašikica senfa. Za ovu količinu krompira, šargarepe, graška dodat ćemo 5 piletih kokošijih jaja koja smo skuvali i koje ćemo sada iseckamo. Za ovo je još jako potrebno pola limuna. Pola limuna ćemo isto da dodamo da se izbalansira ukus krompira, on izbalansira ukus šargarepe, graška, krastavca, znači ovo jako je potreban pola limuna. Pristupamo izradi naše ruske salate tako da ćemo iseckati na kockice šargarepu, iseckat ćemo na kockice krompir i iseckat ćemo na kockice naših 5 kuvanih jaja. Pristupamo sjedinjavanju sastojaka naše ruske salate. Prvo je bitno da na dno posude sipamo tečne sastojke kao što su majonez. Znači majonez sipamo naš. Majonez 600 grama majoneza, sipamo 400 grama kisele pavlake, sipamo 50 grama senfa, odnosno 1,5 kašika senfa i ovo ćemo lepo da promiješamo. U ovo jelo mi sada ne stavljamo soli, zbog toga ne stavljamo soli jer su nam svi ovi sastojci koji idu u našu rusku salatu, oni su kuvani u slanoj vodi. A naša ruska salata u sebi sadrži domaću šunku. Ta domaća šunka, ona će nam biti začin, ona će nam biti taj pojačivač ukusa koji će nam našu rusku salatu staviti na viši nivo. Ako ste u mogućnosti, zaista uzmite domaću pušenu šunku, jer ona je zaista jako ukusna i jako dobro dođe u ovom jelu. Dodat ćemo pola limuna. Sa ovih pola limuna mi dobijemo našu kiselost naše ruske salate, a limun, kao što znamo, on je taj koji izvlači pojačivač ukusa. On će svaki deo u ovoj ruskoj salati da pojača ukus. Sada ćemo dodati kisele krastavce, 350 grama kiselih krastavaca. Primetili ste da postupno mešam, znači nisam stavio sve sastojke, nego postupno. Prvo su išli tečni sastojci, poslije su išli sve čvršći sastojci. Sada prelazimo na grašak. Isto je 600 grama kuvanog graška u vegeti. Polako, oprezno mešamo. Tako vidite, ako se lepo
sjedina, on ga prihvata ga majonez sa kiselom pavlakom, sa limunom. Sada ubacujemo 600 grama kuvane šargarepe, koja je isto bila u slanoj vodi kuvana. Posle ovoga pristupamo krompiru. Krompir kuvan i kuvana jaja u isto vrijeme stavljamo u našu rusku salatu. I sada ćemo oprezno da mešamo. Sa dna ove posude prema gore se vrši mešanje. Sa dna posude prema gore i prekrijamo naš krompir i šargarepu. I polako se krompir, šargarepa, grašak sjedinjuju u našu divnu, zaista divnu našu rusku salatu. Ova ruska salata će biti služena uz pečenu prasetinu za Novu godinu. Ako pokušajte ovaj recept da sledite, ako se budete pridržavali ovog recepta, sigurno, garantovano imate jednu divnu rusku salatu kao prilog pečenjima ili pečenoj prasetini. Probajte, zaista je ukusno, zaista divno i vrlo je lako može da se spremi. Hvala vam lepo što ste gledali naš kanal i do skorog viđenja, doviđenja i prijatno.